Kada biste dobili posao u inostranstvu, verovatno biste prvo naučili jezik kako biste se sporazumevali sa kolegama. Logično, jer ukoliko ga znate, imali bi veće šanse da napredujete. Međutim, jezik se ne uči samo radi razgovora sa strancima. Postoji posebna vrsta jezika kojim razgovaraju šefovi, rukovodioci, direktori. To je jezik sastavljen od simbola, gestova, pokreta, neizgovorenih reči. U njemu morate posmatrati ono nevidljivo. Ono što vam nisu rekli, što su hteli da kažu, a nisu, što su prećutali. Umete li da govorite tim jezikom? Na seminaru ćete između ostalog saznati zašto poslodavci imaju drugačije procene od zaposlenih. Tri važna pitanja pre svake akcije. Sedam osobina koje poslodavci najviše vrednuju. Šta je organizaciona politika? I još mnogo toga. Vrlo je ubedljiv, vrlo je prijatan, vrlo je neposredan i to je jako dobro kod prenošenja znanja jer morate imati poverenja. Ovo su pravila igre korporativnog sveta koja svi mi znamo, ali treba neko s vremena na vreme da nas podsjeti kako tačno ta pravila glase i šta tačno treba da uradimo da ih igramo dobro. Pa, seminar se odlikuje time što je predavač jako neposredan, što ima jako dobrih praktičnih primjera i što su i učesnici uključeni u diskusiju. Naravno, znaću kako se postaviti prema poslodavcu danas sutra. I sam moj odnos sa poslodavcem i radnim obavezama, kolegama na poslu, jer je jako važno na poslu biti timski igrač i dobro se snaći u svim svojim radnim obavezama. Ono što sam čula na ovom seminaru je apsolutno primenjivo u današnjem poslovnom svetu. Na neki način nam otvara oči kako stvari zaista funkcionišu. Vrlo često mislimo da smo u pravu i da radimo na pravi način, a u stvari idemo potpuno pogrešnim putem. Milioni ljudi i dalje pokušavaju da napreduju na poslu tako što su samovredni i požrtvovani. Ali to nije dovoljno. Često najbolje prolaze oni koji uspeju da nauče taj jezik nepisanih pravila. Dođite i vi da naučite taj jezik. Budite najbolji kandidat za napredovanje.